Užice, naša današnja lokacija, a razlog naše posjete ovom lepom gradu jeste deka Dragan. Čovek koji veći deo svog života izrađuje gusle, što za svoju dušu, što za prijatelje. Mi smo se raspitali i građani ovog divnog grada su nam rekli da deka Dragan stanuje upravo u ovoj zgradi. Pa ćemo mi krenuti da potražimo deku. Ohoho! Dobar dan! Hvala, bolje vas našli. Da li primate goste? Zdravo. Ivana beše, jel da? Zdravo, Unika. Gde nam je deka? Evo, izvazite. Hajde da ga poznamo. Evo. Dobar dan. Primate li goste? Dragan. Drago mi je, ja sam Kristina. Drago mi je. Drago mi je. Pa dobro, bilo vas je teško naći, ali uspjeli smo u tome. Ivana nam je pomogla. Malo ste promašili dole raskrit, ali sad dobro. Našli ste. I ulice, to je veliki grad, ali prosto ga naći, prosto je naći i adrese i ulice. Lepo vam je ulaz, moram primetiti. A lepo. Da. A vi ste nam već pripremili gusle, da? Eto, razlog našeg dolaska. Ja se bavim tim izradom sa tim, tako da u stvari svrha je toga što ste vi došli, najvjerovatnije. Pa ništa, se smestimo mi, pa da vi počnete lepo vašu priču. Evo, pa to je moja radionica koju radim, bilo sve radim. Radim i metalne stvari, imam tamo aparat za varenje, tako da nije mi stvarno radim sve moguće. Mislim i metalne i... Ovo je nešto jako staro. Ovo su gusle, ja sam imao želju, moj otac je nekada pevao s gusle, ono seoski onaj način, onda vreme. Pa sam od njega nešto malo sam možda i naklonjen muzici na neki način, sviram recimo i prvo iz Bojenice. Povukli na tako. Isto znam ovo dvoje, dole kući vidjet ćete Bojenice i okarinu imam i to. Pa nam je, pričao sam malo čas, jedan djeda stari kad sam bio dečak osnovne škole, znači onda je bilo 4 razreda, dolazio često pa nas svirao u ove gusle, uz ove gusle, zet. Pa sam ja uzeo gusle od njega i onda sam tako ostalo kod mene, pošto sam imao jednu veliku želju. Međutim, od 90. 90. godine sam naglo jedno počeo uz neke moje prijatelje sa njima i onda sam počeo naglo se bavim sa tim i jednostavno mi trebali gusle pa sam sve oko napravio. Tek tako? Da, jednostavno sam sve oko sam napravio te gusle. I onda prvo sam pevao uz ove, kad već ove više nisu mogli, napravio sam druge i pevao sam uz njih. Napravio sam do sada možda oko 20 komada, 20. Pa sam jedan deo tih gusala sam na neki način uzeo neki mali para, međutim sam više poklanjao. Poklonio se recimo mom bratu u selu odakle potječemo, napravio sam gusle koje imaju, gore je ikona Svetoga Luke, on slavi Svetoga Luku, ovdje je lik moga oca, našega, a ovdje je kosovka devojka. Znači, svo srpstvo sam mu zastupio, znači kosovsku bitku, onda oca i krstnu slavu. Znači, sve sam u selu stojim, rekao sam ovo, što bi poklanjao, nego se poklonio sinovcima, sestrićima i tako dalje. Jednostavno sedem, ne pravi mi baš dugo, ali ako ne može bez negdje od 10 do 15 dana ko bi čovjek svaki dan radio, bar 3 sata na njima. Tako da mora, međutim ranije se radilo sa ručnom, međutim sad ja imam neki pomagala svojih kojih radim, recimo ja radim ovo je pomagalo za kopanje ovih dijelova, kopanje unutra ovo, kopanje, onda imam bušilice razne, na kraju dođe ovaj alat je na kraju dođe, toga ima mnogo, ne znam kako da mu poređam, toga ima mnogo tog alata, sve i ovo služi za rezbarenje. Kad se vrši rezbaranje, to ipak
nije mali posao, mora se strogo da polako da se pazi. Sad ću da vam pokažem jednu alatku, također iz 20. godina, to je ova alatka. Ima još jedna noga. Sa tom alatkom je moj otac radio, s ovim se prave kašike, drvene kašike. Nekada pitajte vašega dedu ili nekog starije koga imate u familiji, pa će vam on kazati, objasniti o tome. Inače, ovo su razne alatke koje vrše, ako već to hoće da snimate, koje vrše razna kopanja, razne uglove. To su alatke, ovaj alat sam sam pravio, potpuno sam pravio sam. Vidite, to su razne alatke koje se mogu, pomoć koji to su noževi. Vi ste to pravili onako kako vama? Sve kako mi odgovara koja. Recimo, postoji ovdje ovoga nož za levu stranu, drugi je za desnu stranu, ovdje negdje ima. Evo je ta alatka od mog oca, koji me on pravio nekada kao dečak. Znači, on je oko 20-30 godine. Moj otac je rođen 9. godine. Tako da, znači, ima tu raznih alatki s pomoć kojih ja, recimo, ovo je za glačanje. Ovaj deo za glačanje se vuče ovako po drvetu. Za glačanje, znači, to su mi alati koje sam sam pravio, jer to nema da se kupi, to sam morao da pravim sam, da radim i da se snalazim sam na neke razne načine. Ovo su testerice koje, kao zaručira djecu da obilazi oko predmeta, da mogu da kružim po crtežu kako mi odgovara. To su te dve alatke. Ovo su alatke za pravljenje kašika, recimo, i za dubljenje kašika od drvenih kašika, kutlača i oni dijelovi. Stari koji su, ovo to sam pravio raznih, evo, znači iz razne veličine. To su za razne manje i veće i toga sam mnogo napravio, familiji koje kome, tako ovo su glijeta, to je poznato u narodu. Koji deo na guslama je vama najteži da odradite? Šta je tu najzahtevnije? Pa svi su najviše ostavim posla oko ovoga orla, ovoga. Evo, recimo, ovo je tek početak orao, recimo, to je s onim testericama, jer sam pokazao, sa njima se ovo seče, da bi ovo išlo tačno oko ovoga i da obiđe oko ovog drveta, ovako vidite. Da to obiđe, da mi ne smeta. Malo najviše oko ovoga dođe posla. I poslije dođe posao ovdje pozadnje oko rezbarenja. Zavisi da li je tu crkva, manastir, lik nekoga, Kosovka, devojka, Kosovka, bitke, tako nešto, jer imam puno slika iz kalendara i iz novina i tako dalje, puno pre čega imam od svih. Ovo je budalo pripremljeno, sada se na njega stavi struna ili obično dođe konjska dlaka. Treba, ako čovjek voli nešto, onda može da radi. Ako ne voli, ne može da to radi. Za mene je teško nakazati, ja kad se nakanem, da to kaže ta stara reč, da pravim gusle, ja onda odredim neki dan i samo to radim. Ovo je za karlicu. Karlica se ovo zove. Vidite ovaj deo, ovako. Međutim, ja imam i jedan ovdje deo, ceo deo, ovo ću koga sam sad napraviti, pa znači sad komplet nacrtam, kad mi treba, evo ovako nacrtam. To, znači mora da imamo i neka pomagala da ne bi tako izglavio. Ivanice, reci mi šta ti to radiš? Ja sam ovdje, da tako kažem, nasljednica i nauči me deda da rezbarim uz njega, pa sam stalno sa njim. Ja mogu ja radim, to se zovemo uši, to inače od kore drveta se seče ovako, vidite. I onda se potom rezbara, može se slika. Ovo drvo do duše propalo, ovo je davno. Sam bila mala, 6 godina sam imala kad sam počela, eto. To sam baš onako lepo, profesionalno nacrtala, to sam poklonila njegove sestri. Je li teško to? Pa, za mene je bilo prvo teško što sam je levoruka, pa je bilo naopako, kako objasniti, pa sam naučila i levom i desnom. Pa ovako, prvo se, znači ovdje, ja sam to već stavila malo pre, znači stegne se da ne mrda. Znači, vidite, ovako mora to baš, to malo jače mora, evo ovako, vidite, tvrdo je. Ovo možete i da pipnete, ne može, znači se pomeri nigde. Da, nema šanse. I onda uzmem alatku, ima tu dosta ovih. To mi je deda malo pre pokazao. Ovo sam sklon da mi ne smeta. Evo, imam tu dosta.
On vam nije pokazao ovo što je zanimljivo, što ja često koristim. I znači uzmemo ovu jednu, na primjer to je cvet. I onda ovako udarimo i ovo ostane ovako, vidite cvet. Da. Imali i zvezdice tu za Novu godinu, ja sam popularno počela da pravim žurke. Pa je napravi ovako u obliku zvezdice i uzme se papir i jednom se udari i izađe dosta zvezdica. I evo to, malo jače mora da se navali, što deda kaže. I ovo poslije odnosno mislim da nije za... Više moja sestra od tetke. Ona je onako, ona zna i da peva sa dedom, što ja baš nisam uhodana. Evo sad ću vam tu pokažem. On crte. Ne. Mene bar ne. Pa da još ako pogrešim, pošto ja sam onako sva naopaka uvek. Ne vidim se baš toliko u ovom, imam neke drugačije planove za budućnost. To je za početak fakultet. Da bi čovjek složio glas i gusle mora znači jako pitan i čist glas da ima, tako da dobije tačno ono pravo. Ja sam jedan veliki zaljubljenik u gusle i te pesme, jer tu ima raznih pesama od 8 do 14, 10, sve mogu gusle da se pevaju. Pevam uz gusle, ovdje sedem, da vam kažem, sedem u moju terasu. Ovu sam terasu skoro radio, ja sam lično najdeo. Ono sam radio, sedem na terasu, skuvam ako nije tu suprug, suvam sam kapu i rakicu. Onda sedem i to se nadaleko čuje. Mnogi mi kažu, čuju se neke lepe gusle, kad imaš neke lepe trake. Rekao, nisu trake nego ja i sad me znaju svi tu kako ja sedem uveče, pogotovo uveče to se razleže i čuje se daleko jer je gušći vazduh noću i onda više ide, i to znate sigurno iz hemije. Sad je neko drugo vreme. Hoću da kažem, nije nam dovoljno omladina upućena u ovaj deo života kao recimo što je to kod Crne Gore. Crna Gora, oni praktikuju ono sve od nekog njihovog pračukunđeda, negdje možda od 7. 8. kolena pa na ovamo, dok mi čak ni drugo koleno ne poštujemo, negdje 3. čak.